I ćao svima i dobrodošli u još jedan video. I se izvinjavam, ja ću da vam pokažem u ovom videu moje pozadine kad sam ja ažurirao. I evo, ajmo ovo da vidimo. Znači, ona se sad instalira. Evo ga. I pozadina je ovakva. Sad ćemo neku drugu, ajmo ovu. Bože, što je dobra. Biće mali giveaway. Neki giveaway organizujem. Dobra, ajde. Nikak. Pogledajte ovo. Što je cool, brate. I da, bit će giveaway. Znači, prijavite se na moj kanal, lajkujte ga, komentarišite. Ja ću nam pokažem kako se instalirati, kako da instalirate ovo. Bože, kaj giveaway. I zahvalio bih vam se na 18 subscribera. Znači, toliko ne imaju stranci koliko ja imam, bože, što sam je popularan, nisu se svi. Pa to je nešto što sam ja popularan. Ali ipak hvala za mojih 18 subscribera. I to će to. Ko želi, ja ću mu dati te pozadine. Nešto reći mu kada instalira. Vidite ovo. Kad bi vidjeli prave boje ovoga, onda bi bilo još lepše. Ovdje nisu toliko postojene na ove kameri. Inače je mnogo sjača. Što je ovo? Čekaj, ovo je neki voz. Baš je dobro. Ono tamo ko čujete... Evo se instalira na što imam ovdje. Pogledajte. Prava ptičurina. Ali ja ne znam kako da to stavim na pozadinu. Inače bi ovo stavio. Kak još ima. Ako dok sam sad ne instalira. Pogledajte. Evo ova. Oblaci. I eto ga, tako imate što. I znači ovako. Ukucate backgrounds. I tamo vam prvo izađe 100.000 verovatno. I onda možete da unapredite i onda će vam biti bolje. Došlo do problema. Neće to biti problem. Ja da vam pokažem moje. Koliko imamo subscribera. 18. A što meni video nema 61, ima 36 sada. Evo ga. Ovo je najgledaniji 170. Najviše videa ja se izvinjam zbog ovog drmanja. Ima ovaj. Za 4, bože. A sad dešava. Meta se. Tako. Ako neće dam kaki. Znači kaki vam znači. Ćao.